Svakako da to je sastavni deo onoga što mi govorimo, mi se time stalno bavimo. Pošto je u Beču sedište OEBS-a, na svakom sastanku između ostalog se i o tome raspravlja. Mi osuđujemo ovu odluku da se ne dozvoli glasanje na srpskim izborima, zato što to je apsolutno suprotno svemu onome što smo se dogovarali kad je Briselski sporazum bio u pitanju. I kao što znate, neposredno posle Briselskog sporazuma su i organizovani izbori gde su Srbi učestvovali. Znači, to je očigledna namera Kurtijevog režima da odbije sve ono što ima bilo kakve naznake dogovora i da time pokaže da oni kao da su oni nezavisna država i da jedino o čemu mogu da razgovaraju s nama, to je da mi priznamo Kosovo, što je za nas naravno apsolutno neprihvatljivo. Tamo postoji i misija. Postoji misija na Kosovu i Metohiji. Mi od njih tražimo da budu objektivni, tražimo da budu statusno neutralni i da daju doprinos zaštiti Srba koji tamo žive. Ono što je dobro kod OEBS-a, to je da Kosovo nikad ne može postane član OEBS-a, zato što za to potreban konsenzus, a Srbija se nikad sa tim neće saglasiti. Nije bilo pokušaja, bilo je verbalnih izjava, naročito od Albanije, ali, kao što sam rekao, način odlučivanja je takav da se odluke donose konsenzusom. To znači da bi Srbija trebalo da se složi sa tim, a Srbija se sa tim nikad neće složiti. Prema tome, to je apsolutno nemoguće.